dragi TikToče, nije me bilo par nedelja, ali nemoj to da shvatiš lično. Ne samo da nisam snimao, već nisam ni kuvao. Ne zato što nisam teo, već, kako se ono kaže, okolnosti. Okolnosti prošle, ženine želje došle, viče ljubavi, šta nam spremaš za ručak? Ja velim kordon blu, ona viče uuuu. Posle ručka polega smo svako na svoju stranu i to ti je to.